blajski pyro fanovi, evo nas u novoj epizodi blajskog pyro čovjeka. Neki dan kad sam ja išao fatigat, ništa, uzeo on ovu majicu i fatigon i to ja se počeo znojit, a ta majica počela tako smrdit i on govori, nećeš beštio više, i on govori, ma što ću činiš s njom? I prvo da će samo hitnut. I on govori, ni to. Pa hoće užeć. Ma opet, ne znam, jedan mi to ni to. I on govori, a ipak sam blajski pyro čovjek i naravno tuko je uže su petardom. I zato ćemo danas napraviti ovi video. Eto ga, to je ta majica koja na svojoj stražnjoj strani ima jednego ponosnego sponzora JSD koji se nadam da će se pronaći. Eto ga, sad sam on to lipo zapakirao u ovu majicu i sad ćemo mi testirati Crazy Monster versus majica. Eto ga, sada zapalimo. Ups. Toliko o to majice, a nije ostalo ništa. Eto ga, to bi bilo sve za ovu epizodu i na kraju ovega videa veliki pozdrav za našeg obožavatelja Vinkota Šeporovića. Vidimo se u sljedećem videu.